I uvek razmišljamo o tome da idemo na pobedu. Pa sad, ako bude bolje, pružimo ruku i to je to. Zagrevanje, super, prolazi sve, ulazimo na borilište, nameštamo se. Maša, Ivane, šta je? To znamo na ograd. Ja dolazim na ograd. Šta je bilo? Zaboravila sam sprinterice na terenu za zagrevanje. Au, ogroman problem. Ja nemam vremena da odem tamo, tu je bila Bilja Tamičić, njen PR, koja je brže bolje iskočila iz svoje kože da bi što pre otišla tamo, ali zamoli konkurentkinju, ali iz druge discipline, da je posebi sprinterica. I ona je osvojila drugo mesto i ja bih ovo, kažem, bacila u vodu. 15.000 dolara. Samo zbog toga nije pobedila.